Ajde, ja brzo. Da, smo nešto dobar odstrije. Da, Perez, mislim, da, moram danas znam što više. Danas imam osjećaj Max Gay. Sam počeo snimati. Prerano sam počeo snimati. Što zaustavi? Pa ko zna kako ti put. snimaš? Pa vi znani A nećeš kad ti baca. Jes. A, nek ti počne utakmica ogledno. Bravo! Igra Fićo, igra Fićo! Fićo, Fićo! Ajo! Uzmi ga ti! Pomoć, ništa. Kreći se, Filipe! Daj skup. Ide Blaško, ajde, igraj! Opa. Pa, gore. Pomoć. Pero, dole. Shit, nisam snimala. Ej, to je neki Srban. Nešto znam. Bravo. Kilovi, ovo smo kilovi. Ovi trče mi stoji. Skok, zagradi. Ide lopta ta. Probiješ to. Bravo. Bravo. Pričaj! Izać neko! Ruka gore! Bravo. Zona je, ajde, samo šutiraj. Šteta. Ej, zona je. Šutirajte na zonu ako može.
Filip, na zonu, gore. Lopta, Marincev. Sva tri možete igrati jedan. Lopta na stranu, blok na sredinu. Sva tri možete igrati jedan. Pod koš, pod koš! Šteta, ne, ja bilo. Ne fal. Postavi na zonu napad, ajde. Proširi malo. Znači ti biti na zonu. Imaš. Ma, bravo, super, vrhuć. Još bolje. Ajde! Veli ga gubi. 4 minuta 6. za grad. Opa! Što se ovo brisanje jedno? A? Ne sam da pa evo Vlašković se pospjelo. Ide. Može da ide. Vlašković. Dade, samo probaj utrčati. Kad tim dobije loptu, trči. A gledat ćete, ajde. Ajde malo pritiska gore. Mora biti malo pritiska na ta dodavanja. Puštamo ih da igraju lako. Koraci! Pa smak je koji je. 4-2. A mi smo po 10. Ajde, može, ide! Neki. Moram ja kuća popraviti. Okej, rebe. Tako je, bravo. Beklac, ajde. Ajmo Bekić. Zgrijeni majicu. Čekam da sam ja Blaško. Probaj na ulaz, ne ideš šut. Polako, uđi. Doduše nisi njela dva šute, forsirao bilo skotu. Samo igra. Oho. Bravo! Ivan ostavljaju. Zgradi! Nemoj puno driblati, ili ide ili ne ide, nemoj puno driblati.
A što ispazi, on ti je što gore. Hej! Meni sad srce. To je jebeno. Sad sam pun. Za igru. Za želju. Evo, ide. Vrh. Je, fali, ajmo. Zabitiš oba dva. Znam, to znam. Održati igru mora. Jako, tu tako sporo igramo da to strašno. Letare je nekako lopte, jedva se dođe. Ajde malo te lopte, agresivniji biti. Na polcu gore kad staneš ide blok. Znači doda loptu na stranu, vratimo se lopta igraču koji je dodao prvi, dodaješ blok. Imam ti tren, čekaj, mak se ne vidi se šuter. Kaj? Ne vidi se šuter. A, znam, malo snimim. Bravo, da. Ajde, sve to. Ucka, Se rekli da ajde, to. Da mi se vidi. ide ovo ide. Dobro je. Smeta. Da? Ne znam ko nam je kurac. Ovo bi trebalo biti najgore, mi bi trebalo biti najbolji. Statistika. Kriva je procena. 14 za nas, za njih 1,01 za nas. A? Ne moraš reći jebi ga, kaj ćeš? Tako? Jebi ga. Trebali smo već biti na 10 plus. Očito nismo ako nismo. A? Pa sam nemoj samo zamirat tako nešto. Da znam. Pazim. Može taj malo. Sviraj taj malo. Treba Gotovo kad gubimo. Kad vodimo možeš snimiti, onda nećeš provati. Ne. Aj fokusiraj se, kaj je ovo? Sve muto. Tebi da. Ti je mutno slika. Sad je dobro. Evo, odmah. Bravo! To je to. Red. Je to 30? Mate! Dobro je, bravo. To je opet na isto mjesto. A to je voda. Kapa voda. Sa stropa, jel? Da. A da, se topi Curi pa... krov. Dobro. Spoda Treba sve dobro ljudi. Napad ovo gotovo, i sustigno, evo, 8-9, trebamo još tako. Hej! Evo Karinka. Dobre. Bravo, to je tako, dobro. Sam briš. To je to. Snimam s tobom. Nemoj snimati kako briš. Aj, ne psuj. Jesam psovo. Pa dok se ništa događa Na malo... početku si psova. Jesam psovo. Na početku si psova. To je početak, sad sam sazrio. Sad nisi ono velim. Sad sam gej.
Ajde. Zabit ću. Ova mora ići. Ma ići se To. Oh! Bravo. Filip umjesto Blaškovića, ajde. Bravo, Blašković, čekaj, to je. Igraju se ovo, moram. Na veze, naša lopta. Ima! Beki malo da. Bravo, Beki! Novi 14, trica. Ajmo! Bravo! Ovo je odlično. Ako smo ovo dobro odigrali. 9-9. Mislim, nismo zapali, ali smo dobro odigrali. Ovo je bilo super, kako smo se ukretili. Za svega treba zabiti. Kako je tim skočila izvod u volju. To. Koliko on dugo može ostati tu? Ajde. Sida. Ovo sam očito sad. Bravo. Tako komunicira, ne! Kako se neko ni poskliznuo? Zatvori sredinu! Imala Beki, bravo. 15. Au. Sliv, to je seriju. Može. Ne! Je. To je Filip napravo, je. Ajmo, skoncentriraj se, bravo. Ajmo. Nisi rekao da šuti. Bravo. Rekao da će šuti, ali... Ali ne povijem. Može. Skok, to priča, gore. Čekaj, bude faul. Dodaj. Daj mi neći klupa, ne? Ne, nisam vidio. Bravo. Oh shit. Nego.
Bravo, bravo! Hej! Ujebote, neću snimao. Gol! Gol! Je snimio taj trenutak. Moram potegnuti. Samo gledaj. Ajde, ajde. Jeb ga nisam snimao ovo dodavanje. Mislio sam snimao koš, ne znam. Hajde kako drugi snima. Znate, ja snimam. Dobro, nisam. Ajde, bro, ajde sad, priči! Fićo, Fićo, utrči, Fićo! Ajde sto Marina. Stvari ne, ajde dan djelo. Uvijek sto Marina. Ajde, Filipe! Opet je zona, opet je zona! Samo igram, samo igram. Dolje, Filipe, dolje! Evo šut! Bravo! Nemoj sud, faul! Bez veze sudiš faul sam. I faul, greši. Nema veze s faulom. Ovo je grešen. Prošle dva bacanja. Okej? Pa vidi se. Otvaraj kontru! Šuta već Bravo, ajde.
Može time out opet. Šire igrat. Kreni se! Brži moraš biti, Angelove! Angelo, moraš brže u obani rotirat. Iz bloka izaći. Izađi još gore po lopu. Angelove, uzi! Tako je! Filipe! Napadaj! Faul, tako. Ovo je prvo time out, jel? Obrnuto, tako. Baš te briga, imaš skok prije. Pričaj, izać! Tako. Vuci to, vuci. Dolje, Filipe, dolje! Puštaj se! A nisu to koraci, jebo. Zašto ovo korac ako napravi 2 koraka? Jedan, dva, ide na kosu. Pa tamo onom svom, kaj onaj radi korake stalno, govori nisu koraci. Ako da zna kaj je ovdje. Trčao je, uzeo loptu i napravi 2 koraka. Preuzimaj! Angelov! Trči ti, trči. Ti imaš snage, trči jer imaš. Tvori pas i pa trči. Bravo, bravo. Šti snima. Češ? A? Štimala? Da, znaš. A uzela mi se ruka. Čekaj minutu. Kako ti vruća ruka? Oj, nije pa veliki ruka. Nije vruća ruka. Pička. Da to snima su? Da. Evo. Dobro, taj će dio izrezat. Neće, ne. Bok. Drugi Angelo. Kako zumira. 40 puta more. Ja snima 2 godine nisam tamo. Širi Angelove na drugu stranu, tamo. Evo ga dolje. Šta bi vidi? Nemoj ti. Jebi ga. Pao. Nešto pao.
di mi je? Andrej, ajde. Amo pa je. Izmjena, vidiš, izmjena. Evo. Ajde, ne bilo, nešto ne bilo. Ko je ovo trenutak za mladog Andreja? Samo igra. Ne boj se ništa, ako zajebeš, sprintaj loptu. Ja bi uspio. Ne boj se. Ne boj se šutirat, ajde. Andrej, kad si sam šutiraj. Jebote, vik čovjek. Znaš sam za mira, pustaku nek snima, pa sam na ovdje. Ne može se ništa. Sada se vidi šut. A? Ne treba vidiš sve mi. Ne vidi se. A mislim. Ako ja kažem da se ne vidi, onda se ne vidi. A ako trener kaže da se vidi? Pa vidi se. Nemoj zoomirati ovo. Trener ne ništa rekao. A, trener se prvi puta što se to... Da, da, rekao. To ti ne. Jo, ja sam to snimio, ne znam. Kako da, držim ruku. I oba dvije ruke u zrak imaš. Dva baca. Jako za... I sad pusti. I sad držiš jednu. To. Naučio mi taj drenšak. Mišlješ ti najbolji surac. Faul je ovo guranje. Bravo, Blaška! Blaško, ide lopta. Stavimo. A se povesel. Igraj sad, igraj! A nema ga pust da šuta. Ako se preuzmeš, samo nastavi igrat. Jebate unutra. Bravo! To malim! Paj, ruke, Paj, ustav! Blašković, gledaj! Topiću! Snimite. Jesam. Dobro. Vjerovatno. Aj, plajer. Ako nisi igrao Ruka! Ne dolazi na trening. Pa kako je trening? Ja mislim. Smiješ glupo, ne smiješ spavati. A? Mama to stoji. Ja ne znam. Bilo sam... Samo sam opravo, nisam bilo. Na koje je to snimci? Na prvo. Kako sada? Daj malo špeka, da se nezimo.
Ja ne znam kako da jednom ruku držim. Kad je držim do zada mi ne pomaže, kad je držim u stijelu. Ako ide na ulaz, digneš to, u broj nekog. Druga ti je isto, ali ne smije ga na koljenu. Ne, uvijek držimo, a uvijek sebi ovako držimo. To ti je faul. Mislim, ne znam kaj mu delam ovako ako ide na ulaz, pa mi ne. Ne, nego ovo, desno. Koliko sam bacnja ima? Ne, nego desno, kaj delam ovako. Kad ide na ulaz. Kaj da delam u svoju? Dekneš i dole. I koji će mi kurat gledati? I dole i eto, držiš. Usporava me samo ako su... Igrače s rukama gore. I ovo je taj prvi pas u izvršenju, ajme. To, Fićo! Jebi ga. Nema veze, evo ga, Fićo je dobro. Au, pička. A dobro, propustili smo jedan koš. Rafael! Rafael! Fugiu! Era! Pazi, pazi! Bravo, zapad! Bravo! Bravo, Pajo, bravo, Bek! Napadni! Bravo! Šut! Karma je Marinci, što je bacio. Budi čvrsti sam. Samo da mu ne to da noge, da pravo noge. Dakle, usere se, kuži, što ste uspravili? Stoji rao, nekom nešto mu dodao noge. Biće to bolje. Uče igra. Jer te rekao bit, igra. Stani dolje u stav. Nemoj sprtit ruku, lijevo, desno, ravno ispruži ruku. Tako. Pusti dolje više. Okreni se, ruka ispred, nema lagano davati. Tako. Bravo. Sad se prema sredini povuci. Prema sredini. Ne može čuti. Bravo, Mate. Bravo. Vidi Mate. Pičku Mate. Ti nije već zaustavio. Venšek sudi, 3 sekunde, lopta već priviram da. Je. Idete matematika. Vidi, nećem te komentare ko na video. Šut! Dobro, nemoj se nervirati. Sad znamo.
Sad znamo, jel znamo sad svi? Evo ne luze, nema nešto ne luze. Izađ. Bramat. Stoji dolje, pomazi dolje! Bravo, Beki! Nije tri. Vuci! Aj Pajo, kod Pajo! Bez faula! Vidimo. Pajo, pod kod! Ne da si u šut, ne ako laži, ali uopće ne pomaže. Ostavi onda dva sad. Ostavi dva, ajde. Može dva. Igraj dva. Da nisi zabio, izvidim te van. A ićiš onako. Da nisi zabio, van ide. Samo je pusmoći. Ajde, samo na svog. Tri puta po 3 koraka. Zapravo nije, vodi je. Evo ti korake. Bravo. Bravo, Pero. Kako pred? Kad se moli kad kasnije onda... Jel smrdi? Onda ne smrdi, onda kasnije kad se ovdje. Ne, za prinesi. Šta je tako? A jebate Breno, moraš to... Kaj veli drugi sudac? Kurac, veli. To. Bravo! Ajde, u pičku neka uđe, Bog te. Primjer sam nekako. Ko tabla? Tabla. Evo. Pit. Ajde.
Čuo sam da ne može doći. I ovaj mati dok treš preši. Ja mu dođu skak, ovo Pomoć, Beki, pomoć! Jebamos! Ispred njega, tamo! Bravo, Pajo! Radi ga, Pajo, bravo! Bravo, Pajo! Evo! Bravo, Pajo! Kaži jaja, Ampaj! Kaži jaja. Ne daj Pajo, ispred njega stani, tako! Bravo! Šut! Bravo, Matej! Bacimo. Neće doda. Škrt je. Ajde. Ajde, Bek. Da ti da snimat. Ne, seri. Ja sam veteran. Ajde, ki u pički. Može izmjena. Boli ruka, jebote. Ti ne daš dolje, ali bi ostao? Ne. Šalim se. Nije zbog dodavanja, nego igrati. Šalim se. Repa. Sve P, dobro, što sam? Znam se juče cijeli trening jebaš Beki, ja sad tebe nekom ne pričaj, samo zagraj dobro. Dobro, Beki, ja se smijem. Bravo! Treba si šutirati. Se meni serve od ovih multivitamina. Djelat je multivitamin da se viju. Multivitamin. Koliko mi se prvi. Čekaj, Jeste sere meni jednom od tega. Riki, jeste sere meni jednom od tega. Pokaži jaja, ajmo! Riki, nisi jednom kojem se sere od tega. Nisi. Bravo, Pajo! Vuci! Stavlja na trening. Levi, kaj se tamo? Levo korak, vidi korak. Njihova. Nemu korak. Pa misliš da ne znam, Pere? Pa vidiš kaj zove to. Pazi dolje. Bravo, Pere. Bravo, Pajo, na obrani, bravo. To je izgubljen lopta. Jel time? Time.